Dobar dan. Današnji junak priče iz Balkanske ulice bio je moj gost pre 4-5 godina kao tada nova velika zvezda jugoslovenskog filma i pozorišta. U ovom međuperiodu odigrao je nekoliko antologijskih filmskih i pozorišnih uloga. Deca su mu porasla, dobio je i sede u kosi, te sve u svemu bilo je dovoljno razloga da se ponovo vidimo pred vama. Gospodin Nebojša Glogovac. Dobar dan. Šta voziš, Glogovac? Skuterčića. Voliš ti me? Makar malo. Bili pošla za mi. Zašto ti mene voliš? Zato što si lijepa i čestita. Kako bi lijepa? Lako je tebe voljeti, jel? Moje prvo pitanje je, za ovih 4-5 godina jesi postao pametniji, zreliji, bogatiji? Šta si pomešala? Kako ne, kako ne. Mnogo sam pametniji i zreliji. Da. Ma ne znam, ne verujem da sam nešto pametniji. Ja se u stvari osjećam kad su došle ove kao nazovi zrele godine da treba ti da kao se ponašaš kao 38, pa kao to sad kao neki... Ja imam neke iste misli kao sa 20-25. Isto mi nekako, iste su mi neke vrednosti važne, isto mi nekako... Nego dođu ti računi koje plaćaš, dođu ti neka odgovornost koju ti neko uvali i kao sad ti kao neki... Nije se mnogo toga promenilo, osim nekih tako ovaj... Nekih je rezultata bilo koji su bili, eto, tako zanimljivi i dobri u poslu. Rastu deca, hvala Bogu, dobri su, zdravi su. To je to. Dosta je stigle kuće u kuću i ja stigla, to su promene. I samo jedan mali amandman. Zvezda ove noći što mor nosi mi dragim likom u samoći čestnu oči pesna. A nisam došao Balkanskom ulicom, ja sam s druge strane došao. Ti si mosta došao. Sam došao preko dva mosta. Kako dva? Pa preko Tamiša i preko Dunava. Od Pančeva prvo imaš preko Tamiša i onda imaš ovaj Dunav. Renault 4. Ne, stopom u prvo vreme. Autostopom sam išao. Dok sam studirao psihologiju u prve dve godine, išao sam svaki dan tamo i nazad stopom. A i ranije kad sam išao kod Miki Aleksića u grupu kao školarac, išao sam isto stopom tri puta nedeljno. Tako da je stop u stvari ovaj taj to što je u tvojoj misiji voz. A bi pustio sad svog sina da stopira, tako ide do Pančeva? Pa ne sad, ali ja sam imao tada 18-19. Da bi ga pustio? Pustio bi, što? Probam. Nisi bio nikad u nekoj opasnoj situaciji? Nisam nikad. Jedno mi je samo jedan kamionđija pokazivao neki nož kojim se odbranio. Stvarno. Da, tako mi ga je naglo pokazao da sam mislio ću ja morat da se branim. Ovako sedim pored njega neko izastava, neki stari kamion. Kaže, kako on tako stane, kaže, ali ima budala, kaže, vidiš, ja stanem tako i on mi kaže, stani ovde, a idemo za trepaju. Ja mislim, šta da stajem ovde, kada on kaže, daj pare, ja kažem, jel, pare izvadim. I ovako sedimo, jedan pored drugog, on je zavoliki nož. I ja rekao, svaka čast, uf, i kaže, uplošio se, izašao napolje i vrati nož. Mislim, nije bilo ništa na mene, samo je prosto bilo ovako zanimljivo na trenutak. Draga moja kero, reci mi nežno, a da je sve to san. Mnogo noći ja već nema mira, ti to dobro znaš. Poljub se mi vrati, a mesto jednog dva.
to dobro znaš. Da, što ste imaš u horoskopu? Ja sam devica strelac. Devica strelac, jao, najgore varijant. Ba, mislim, ne. Nisam tipičan, to me vadi. Nije nešto teško s devicama komunicirati. Znam da niko ne voli. Ali nešto su mi gledali to, gatali, čitali, nešto kao atipičan, eto. Glogovac je predivan sagovornik, to znaju svi novinari, a meni su uvek drage one priče koje govore o njegovom prijemnom ispitu kada je imitirao neke narodne pevače, o toj čuvenoj klasi, jednoj od dve, tri najbolje u istoriji Fakulteta dramskih umetnosti i naravno priča o trenutku kada su on i Sergej Trifunović dobili prve uloge i to kod Dejana Mijača. Koga si još imitirao na prijemnom? Šekija Turkovića i Veru Matovića. I dalje bi izabrao to. Koga bi sad imitirao? Halo, gde ideš večeras? To je bila Vera Matović. Šta je to, pesma? Da, da, ja sam sama, da li znaš? A Šekija? A Šekije, pogledaj me jednom nežno da osetim da si žena. Kako ide to? Da se u tom toplom oku sav istopim kao pena. Gledaj me, gledaj dugo, pogledom tvojim setnim. Dosta je da me gledaš i to me čini sretno. No, dobro mu je pesma, lepo je to Šeki. Samo što imam malo glupu koreografiju koju sam ovo radio. Cijela pesma je, pogledaj mi jedan, dao se. Akcent ovoga je naš odavljen. I to je bilo smešno. Čekaj. Da. U menzi sedeli smo i ručali, onda se Sergij odjednom pojavio, utočao je u menzu s nekog telefona, zvali su ga na telefon i vratio se i onda počeo me grli, ljubi. I kao dobili smo ulogu kod Mijača, kao velika pljačka, ludilo, kao. I tu smo se nešto radovali, to je negde bio kraj druge godine. Djevojke u ljetnim, ali nama voli parapir. Ljubi ih u leća, jer su na smolu. Moj je brod večeras dobio luku. E, ja da sam na tvojom mjestu, ja bi se sad zaljubio u mene, majke. I ja bi da sam na tvom, ali nisam. Izvini, imam nekog postala. Ćao. A sada sledi 5 minuta smeha do suza. Ako budete uopšte sve čuli od mog i smeha moje ekipe i ljudi koji su bili u kafiću. Vreme dešavanja, noć, trenuci kada je postajao otac. Bilo je strašno. Strašno je bilo. Bilo je strašno. Sećam se, pa eto, grešna mi duša, nikako se setim s Milošem, kad sam Miloš odio šta sam radio. Ne uspijem da vratim tu noć. Ali za Gavrila je bilo jako, jako veselo tu, ne znam, ja sam tu poneo neke flaše u kolima jer sam znao treba se desi. Igrali smo predstavu Poloneza Oginskog, u 10.20 je bio poklon, on se rodi u 10.20. Wow. Znači, kad je bilo to, on je izašao na aplauz. I onda smo krenuli tamo po klubu, i onda sam išao u bolnicu, tako blago cirke. Mislio sam od jedne žene da je moja žena, nije bila ona. Doduše, bila je na trećem spratu u porodilišta, ovako nastavljena na prozor jedna gospođa. Gleda dole, vidio se samo silueta jer je svetlo iza nje u hodniku. I ona je na prozoru ovako gleda. Ista frizura kao Mina, ista silueta kao Minina. Mi dolazimo, sredili smo tamo kao da nas puste. Noć je nešto, pola jedan. I ja ispred i vidim nju i reže, Mina, ljubav moja, sine smo dobili. Ovo, ono, nešto se tu derem. Na svotu moj izliv te nežnosti, ono, žena ne pomera se. Prvo što mi prođe kroz glavu je, čitao sam da žene posle porođaja, zbog tog bola koju prežive, mrze muškarca kao uzrok tog bola na nekom podsvesnom nivou. I ja rekao, to je. Evo, mrzim. Probam još jednom, vidim žena se mi pomera. Shvatim da to nije ona. I uvedu me unutra. Jel da pričam celo? Celo. I uvedu me unutra, nakače mi onu zelenu togu, razumijem i ono sve. I kao da vidite dete, da molim mi dete. Meso ovako, mali gorilo, imam gornju usnu koju ja ovako vidim moje. Malo veknica, dobro. Ište da vidite suprugu, naravno. Idemo hodnikom, kažem polovrake, jel? Ulazimo u jednu od soba, desno ovako. Ona dolazi tamo nekih
6-7 kreveta i ova sestra šta li je, dolazi do onog jednog kreveta, diže onu tablu, ako pogleda, kaže, vaša supruga. Ona je bila prijavljena na porođaju Mina Mitrović, još nismo to papire te nešto regulisali oko prezimena. Kaže, vaša supruga Mina Mitrović, onako tiho, polovno. I ja ovako, ko nije moja žena? Kaže ona, jao, pa nemojte, tako žena se porodila, nemojte te šale. Kažem, nije šala, bre, nije moja žena uopšte, bre, šta ćemo mi ovdje? A ova žena ovako na laktu kaže, ja hoću ceo dan da vam kažem, ja nisam Mina Mitrović, ja sam Tina Mitrović. Znači, u isto vreme se porodile Mina i Tina Mitrović, u isto vreme. Ja, fenomenalno. I sad nastaje totalni haos. Znaš što ja vičem, pa je li ono moje dete? Jer sad ako je ovo njeno, onda nije moje. Ajmo, ne, sigurno nastaje panika, vidim sigurno je užas. Rokovnik prevrći brojevi, one gumice, vamo, tamo, jeste dete vaše, e sad samo još da vidimo za ženu. Silazim iz stepenice, Minu izvoze na ovim kolicima iz lifta, strah niže ovako. Tako dobro je da smo se našli. Tako da, posle smo otišli u Zvezdaru i uništili smo pola onog kluba. Zaspo sam na nekoj srči u 5 ujutro, 6. I preglogavac. Strašno je bilo. Ali svi smo bili, nisam samo ja. E kum? Bio kum, bio Gagi, bio Boris, bio Johnny, bili, ne znam, polovi glumaca iz predstava, iz pozorišta. Dosta nas je bilo, pevali smo, svirali, iscepali su me. Onda sam završio toj fajerci nekoj Borisa Milivojevića. Go! I lego sam kako smo mi smo gađali one slike koje stoje iznad onih separea ovako u Zvezdari. Staroj Zvezdari. Pa ne kolege, nego prosto staklo. I ovo je letelo i onda tamo. I onda smo, to je sve palo na te separee male. I onda sam ja tu zaspao na kraju. Da bi me Gagi probudio, pitao da ćeš u kožni troset kod Brke. I ja sam frugirak, oću. I onda sam odšao u kancelariji, tamo sam prespao. I onda se nastavilo i taj dan i još jedan dan, ali to ne bave. Sve kafanske priče mojih gostiju su iskrene, nežne, lepe, neobične, ali ova u kojoj su glavni junaci Glogovac, njegov kum Vojin Ćetković i njegov sin Gavrilo je zaista posebna. A reci mi, ti kad si u kafani, imaš svoju omiljenu pesmu? Nemam omiljenu, ja sam imao jako veliko društvo u Pančevu, nas jedno 15-20 je bilo kad se baš skupimo, 15 tako onako kad se skupi cijela ekipa. I volili smo da idemo u kafanu koja se zvala Život, idemo u Život. Preko Tamiša se pređe, zvizneš, dođe čovjek po tebe sa čamcem, oni mi prebacite preko i to je jedna kafana stara, koja je jako dugo tako funkcionisala, mislim da više ne postoji. I tu su bila ona kuvana jaja na stolu i bili su sirači. I onda mi sednemo i onda nam traže koju ne znamo i tako. Pošto smo znali već tada ogroman repertoar i volili smo to da pevamo, što na žurkama s gitarom, što tako u kafanama i tako da nisam imao neke omiljene, znam, puno tih sam znao i razne su mi se sviđale, ono. Pogodi me tu i tamo, ali nisam od onih koji umeju da nešto naruče, kao jedan set. Pa umem jednu, dve, ali kao ne sad. Koju jednu? Drugu? Ko te ima, taj te nema, sad me proganja i tako, ali to je postalo hit, to je ranije bila retka pesma. Jeste. Ne znam. Ne znam, bele ruže, nežne ruže. Bele ruže, nežne ruže, cvetale su na prozor. Slučajno sam kuda prošao, razboleh se kad ih spazi. Prolazi više tuda, cvetaju li, ja ne pitam. Samo sanjam, ja o njima bolje da ih vidio nije.
kum Četko kada otpeva. Aha. Šta je uradio na krštenju mlađeg sina Miloša. Slavili smo krštenje, sedeli smo za jednim velikim stolom i nisu bili ni muzičari čak naši, nego od nekog drugog stola preko puta. I videli su da tu sad mi nešto slavimo i prišli su. I ja nagovorim kuma da otpeva Bele ruže, nežne ruže. Kum jako lepo peva, to im je familijarno, razvaljuje kako peva. I tu sad ježenje, to je onako emocija, jedno sve to. I gledam Gavrila, starijeg, koji tad ima 4 godine. Kojom je pesma ga je udarila i on je ovako nešto tužan je i čeka da se završi. Kako se završava pesma, mi je aplauz, bravo, kume, ovo, ono. I Gavrilo ustaje ovako s prstom i kaže, slušajte me svirači. Ovako s prstom. Ovi stali, svi stali. Neću više da čujem da svirate ovu pesmu. Ovako mu se brada trese. Pogodila ga je Vila i nije više htio to sebi da dozvoli. Tako je to bio jedan divan, onako, bohemski gest na neki. Baš. Od malog Gavrila. Tako da, eto, volim i te pesme. Tako. Danas dužno svog nezvona udaje se, draga moja. Da li će iz oka njena kanut koja suza vrela samo jednom ruža cveta. Samo jedno srce voli, letite joj dok ne umre, neka bude samo od kada se pojavio na pozorišnim daskama i na filmskom platnu, kako se to već kaže, Glogovac je zaslužio svu ljubav i publike i kritike. Međutim, zaista u poslednje 2 godine nisam prisustvovala ni jednoj filmskoj, niti jednoj pozorišnoj premijeri da Glogovac nije doživeo bukvalno ovacije i skandiranje. Recimo, na poslednjem Bitefu predstava Pijana noć i aplauz je trajao 15 minuta. A to se dešava zaista bardovima u nekim mnogo zrelim godinama nego što je Glogovac trenutno. Jesi sad navikao je, pa bi... Teško je to. Kako je? Majke mi, uopšte nije to. To u jednom trenutku prelazi u neprijatnost. U jednom trenutku preliva čoveka i počinje da i postaje... Sad ja ne znam, ja vrlo puno gledam, slušam i to kao sve te neke stvari registrujem i onda to su neke možda stvari koje drugi ne primete ili nemam pojma, ali uglavnom jednom trenutku to prelazi prag draži, onako postaje višak nekako to. Majke mi, možda zvuči glupo, ali je u jednom trenutku ne možeš više primaš pohvale uopšte, ne znaš šta da kažeš više, uopšte, začepe te nekako ti. Divno je, naravno. Tebi, ja sam to viđala, ne znam, kad izađu mnogo matori glumci, pa onda kad njima tapšeš, aplaudiraš i svemu onome što su ranije odigrali i tako dalje. A tebi tapšemo nije, još si mlad, tapšemo za ovo što jeste u tom trenutku. Pa na vreme ste početi. A? Kaka si nadobodan. Da. Prava je šteta što kao najmlađi članovi te evropske familije naroda nismo i mezimci. Znate, mnogi moćni bi hteli da nas vrate u Tursku, u ropstvo. Zar je to slobodarski duh evropskih naroda? Najveća doza neprijatnosti je kada odeš u Berlin na premijeru Klopke, a oni nahuju, sinhronizuju. Ajoj. I onda čuješ sebe na nemačkom. Pritom je nemački jezik koji ja ne znam da beknem i vrlo mi je onako malo neprijatan. Sam po sebi. I ono, to je izašao sam posle 10 minuta. Jer on ne kaže ono što sam ja hteo da kažem. Uopšte nema tu emociju, nema tu... Nije to, razumeš me? I ti znaš da to nije to i onda te to sve nekako razbije, prosto. A kako ti je bilo u Berlinu, ono, kokteli, tako, to je defi to? Pa bilo je jako dobro, pošto je Bavarija film bio
kao producent, onda su oni ovaj to upriličili vrlo dostojanstveno. Mhm. I šta te tamo pitaju novinari, su pametniji od, ne znam, ovih naših i od mene i tako? Nisu pametniji ti nemački dovede. Ma kak, dobro. Bez veze su ostali. Ovo bi prepričao s tobom nego neki nemački. Znaš, šta će, rade ono po nekom... Imam utjecu da su im napisali neka pitanja, nemam pojma, mislim. Rade ljudi svoj posao, normalno. Čini mi se da u svakom filmu Glogovac vozi. Taksi, kamion, autobus i obično je neko sumorno vreme i obično pada kiša i obično je onako krupni kadar sa sve brisačima i obično je to trenutak kada on kao glavni junak donosi presudnu odluku. A kako izgledaju trenuci kada on sam privatno vozi recimo na relaciji Budva-Beograd? Evo priča. I obožavam tu neku samoću i taj put. I onda nekad slušam, imam par diskova koje mnogo volim da čujem, Nusret Fatah Ali Khan, na primjer, ili tako par nekih mojih dragih stvari. I onda mi to dosadi i onda pustim radio. Onda volim slušam da vatam to što ne prolazim. Da. To je uživanje. I tako sam saznao za izvesnu pesmu. Prolazio sam Ibarskom magistralom pored nekog sela i upravo iz tog sela je zvala gospođica i naručila pesmu Mahi Mahi. Ja se onako vozim, mahi, mahi, i sad kontam, onako sam sa sobom se igram, rekao, to je neka grčka pesma koju su ovi uzeli, maznuli su naravno ovi naši, kako sve kradu to, grčku pesmu i ostavili su naslov, mahi, mahi, tako mi zvuči nešto kao neka grčka reč mala, mahi, mahi, desi kraka pera. Međutim, pesma počinje mahi, mahi, mahinalno. Zovem te svake noći. Tu sam mislio da ću poginem od sveka. Kad je počela, kad sam shvatio kako je nazvao mahi, mahi, od mahinalno. Fenomenalno. Tako da imam puno tih zanimljivih tih vinjetica. Pričali smo o tome kako funkcioniše na velikim festivalima, na crvenom tepihu. Evo priče kako funkcioniše u svakodnevnom životu, kad treba voditi sinove u školu, na aktivnosti, kada bi trebalo izbaciti đubre, kada primetimo kod dece naše, i to ne baš uvek sjajne osobine, i kako izgledaju trenuci kada mu sad stane. Pa stajao je, stajao. Staje dosta puta. Pa mislim, ja sam dosta bio prilježan u tom uzimanju uzoraka, odnosno, kako kažem, posmatranju makar. Ja volim da vidim lepo, stvarno volim da vidim. Prija mi da vidim lepo ženu, lep prizor. Pa i da izanaliziram šta tu možda nije lepo, da nađemo greškicu neko. Pa da, ima i greškica. Pa onda tako, mislim, volim ja to da raščlanjujem i uživam u celini, pa onda da vidimo u delovima da li ima neki problemčić, pa tako sve. Kakav si namčar. Da. Tako da ne nosim sat. Pametnije je. Ne radi. Da, jel ti nešto zameraju, prijatelji, žena, deca? Kažu, e, bre. Pa žena mi zamera, kome žena ne zamera. Šta kažeš? Tu sad nisi ovo, kad ćeš ono, a što, kad ćemo ono, daj da se dogovorimo. To je valjda to. Izbacuju smeće, ono kaže ti, Mina, molim ti, izbaci smeće kad budeš izlazio iz kuće, jel ti poneseš ili izađeš iz kuće i zaboraš? Stvarno. Pa to stoji ispred vrata, mi izadimo kesu. I vidiš. I vidim, ne mogu preko nje. Svaka čast. A nije mi teško da je privatim bacio. Dobar si. Ne, nisam ja to, ne. Ne libim se ja ni jednog posla, majke. Super si. I vrlo mi je drago kad uspem nešto da popravim, da nešto kao... Mene to onako... Voziš decu na aktivnosti. Mene to prija. I voziš djecu na aktivnosti i sve kao čekaš i sve regularno. Ne uvek i ja i ne samo ja, ali kad god treba ja. Pa dobro si. Ja svako drugo jutro ustajem u 7, vozim djecu. Svaka čast. Ne parne dane žene, parne ja. Super, koji ide na roditeljski? Uglavnom ona. Ali djeca više vole da ja. A što? Pa ja im to nekako bolje. Bolje ja to prihvatim. Mama dođe ljuta. Ti nisi strah. Pa strog sam kad prevrše neku meru, ono, ali kao, razumem, rekao mi je Gavrilo, volim što nisi zaboravio da si bio dete. Lepo, super. A ima trenutak ono kad
Zbog čega u stvari nekad poludiš i psuješ i ono, stanja si da kao... No, znaš šta, razmišljao sam, ali mislim da se to svodi, da to nisu tako konkretne stvari, nego ta neka stvar dođe kao povod posle pune čaše, jel? To je ona kap koja preliva. Aha. Znaš, ovo, ono, sve ja mogu da istolerišem, ali ne mogu u ogromnu količinu. A. Je se tukao nekad? Da li sam se tukao? Jesu. Mnogo? Pa nisam mnogo. Jesi da bio batin ili si? Kako se prolazi? Svašta je bilo. Pijem vodu. Bilo je i batina i deljenja batina. Dobro, i sad? Ne pretjerano. Bilo je desetak puta živo. Dobro. I dođe za 15 godina Gavrilo i kaže... Savo, ono, od crča. Neka si, sine, ako si bio u pravu, neka. Je bi tako bilo? Pa ne znam, moram da vidim razlog, moram da vidim da nije nešto bio nepravedan. Aha. Ako je bio pošten i pravedan, u redu. A kada ga vidiš kod sinova, ono, tvoje neke karakterne osobine, se nerviraš? Da. Te nervira to? Pa, da, nerviram. Shvatio sam da ne možeš mnogo da popraviš. Da. Ovaj, koliko god bio svestan svojih mana, pa kao da njih ne zakače, to nekom čudnim nekim transplantacijom prelazi, transferom nekim prelazi na njih i oni su prosto ti i tvoja žena, plus malo duha nekog još. I ne možeš ništa. I to je to. Pa kao, mislim, ružno zvuči, ne možeš ništa, ali ne možeš ništa u principu. Ne možeš sebe, u stvari, da promeniš tek tako. Da bi mogo njima da plasiraš. Jer oni osjećaju razliku u istini i poruci koju bi ti voleo da plasiraš. Mislim da to ide na nekom nivou frekvencije neke. To kako ti i šta pričaš. Koliko ti veruješ u to. A za domaće zadatke kakav si? Oni su dobri sami po sebi. Oko toga čak Miloš sa strašću radi domaće zadatke. To je potpuno opsednutost. Neka, nije ona štreberska, nije ona, to ne bi volao stvarno. Nego tako nekako on to voli, da je sve to tačno ispunjeno kako onaj kvadrat, pa da je ovo preko to tačno. Baš sa strašću radi domaće zadatke i to je vredno. A ovaj drugi da krenu u školu nije još? To je ovaj mlađi, a stari ide, da, četvrti razred. On nekako gleda kroz prozor i onda ga učiteljica pita šta sam zadnje rekla, on zna šta je zadnje rekla i onda šta mu možeš. Aha. Da mu ne možeš ništa. Kao nije prisutan. Kako nije prisutan ako znaš šta se rekla? Mislim... A ti kakav si bio? Pa svakakav, i jedno i drugo, mislim. Nemam pojma. Bio sam odličan đak. Osim u osmom sam bio vrlo dobar, jer sam se zaljubio. Joj. Ali sam bio uvijek odličan đak. Ono, 4.54 prosim. A stavno nisi mogao da učiš za to što si bio zaljubio? Pa ne znam, uvatilo me neko ludilo. Ne znam ja sad da li baš to tako. Ne, mislim, to se tako kaže. Aha. Zaljubio sam ga. Uglavnom, bio sam vrlo dobar i zaljubio sam. To su činjenice. Dobar. Da li je povezano, ne znam. Kaži, pa larve, postoje larve negativne energije koje prave ljudi sa namerom da ih zalepe za aure drugih ljudi. I one probijaju auru onda i stišu dobru i pozitivnu energiju iz čoveka. A što samo ako nisi dovoljno jak? Ako si jak, one ne mogu da prođu. I onda padaju tu dole i umiru. Ili jednostavno pređu na nekog drugog gde mogu da probiju auru i da stišu tu energiju i da onda tako preživljavaju. E, a ima nešto što ti fali u životu? Šta da mi fali u životu? Pa mogo bi da izmišljam, ali nema potrebe. Mislim, namestim na sebi tako neki motiv. E, sad mi fali 50 kvadrata. I onda kao to, tu se usmerim se na to, pa polako. Pa onda mi fali, ne znam, još 1000 kubika. Pa onda bolji auto. Pa mislim tako, ali... U principu, lako mogu da se prebacim na ono razmišljanje da imamo sve što nam treba. Pod škafom? Pa može. To ti je ona knjiga o 8 grešnih pomisli što sam ti pričao, znaš? Jel 8? Pa 8, ugađanje stomaku, strebroljublje, bludu, milost ili čamotinja, sujeta, gordost i bes. I tuga, to je 8. A reci mi, koje od Božje zapovesti se najteže pridržavaš? Ili ti sve lako? Pa ja ne znam koje se lako pridržava. Možda mi je najlakše ne ukradi. Aha. To ne mora. Možda bi volao. Šta bi volao da ukradi? Nije, kad sam bio klinac, nešto sam maštao da budem lopom. Ono kao. Aha.
I čak sam sebi napravio filozofiju kako je to u stvari najgospodskije zanimanje, jer ti uzimaš koliko ti treba, neće kaže ti šef daj da ti kaže koliko košta ova tvoja emisija, kaže evo toliko, toliko, ko kaže toliko košta? Koliko srca, koliko duše, šta jutros bilo, šta noćas. Evo, to ne može se platiti, ne zna se ta cifra. Lopov dođe i uzme koliko mu treba. I to sam ja sebi tako napravio filozofiju kako je to užasno gospodsko zanimanje. Ali, s obzirom na okolnosti, na oca sveštenika, na ovo i na ono, nisam mogao baš da rasturim familiju. Mislim da bi to bila bomba u Glogorce. I ne znam šta bi ostalo od svega. Tako da sam odustao. Završit ću s ovim poslom. Ne mogu više ništa da radim. Samo da se odvezam odavde. Da odem odavde, da nestanem, čoveče, samo da odplovim. Da sve nestane, da se sve poplavi. A ja da odplovim u ovoj krnti i samo da odplutam. I za 5 godina ja te zovem ponovo u Balkansku ulicu. Imaćeš više sedih. Imaću sigurno, da, da. I šta bi volao da imaš? Volao bi da promeniš ime u Pančevački most. E sad. Ili tako ne. Malo ovi iz Austro-Ugarske što dolaze, malo njih. To su ovi Beograđani rođeni bune. Kao oni bi da menjaju ime emisije. Pančevački most. Pančevački. Pančevački mozak. Dobro. I šta bi bila još da imaš za 5 godina? Borča Greda, Koteš, Sivnica. Oskar Palmu, čerku. Čerku najradije je Oskar Palmu. Oskar mi je izvika nešto mnogo. A sam mislio ćemo ove godine da ga dobijem jer je to Rasulo tamo, a mi smo u Rasulu. Aha. Mi smo u Rasulu, super. I mislim da tačno one ovi štrajkuju, ovo neće da bude. Ovo ovako, mi ušli u 4, u stvari u 9. Sad se tu pokazuje neki prostor, možda se proučuje, međutim konsolidovali su redove i... Ne, nisu dali. Nemamo Jevreje u filmu, nemamo genocid, nemamo ništa što je zanimljivo baš. Tako da je to to. Ali nije mi, kažem, nije mi zanimljivo. Možda dobro, ove evropske su zanimljive, utemeljene, taj Oskar mi nešto nervira. Palm. Može, palm. Palm. Crveni tepih. I kćerku naruču. Može, bos. Da. Pokon od sponzora, kafu piješ. Jao, hvala lepo. Puši cigare. Jel da vadim? No, ne moraš. Ne moraš. Živi zdrav život. A? Živi zdrav život. Ne. Ne. Treniraš nešto? Tu nešto vežbice neke po kući. A, pušiš, pušiš. Pušim, da. Kad će predstaviti? Sve najgore, nikad. Sve najgore, nikad. Voliš, dobro. Šta mora crna tačka bude, ne mogu da budem beo. Dobro. Ne mogu da... Nikako ne možeš. Jesi pokušavao? Ne možeš, čovjek nije stvoren za to. Jesi pokušavao? Pa je. I? Glupo je, fali nešto. Dobro. Ne funkcioniš. Dobro. Tako. Hvala. I bila je ovo još jedna priča iz Balkanske ulice. Ja bi naravno volela da se vidimo i naredne nedelje. 13:25, prvi program RTS-a i jedan novi junak i jedna nova životna priča. Do tada, prijatan dan.